koordinatorka Kancelarije za mlade Dejana Baltes. Kod nas u studiju razgovarat ćemo o nečemu što je najavljeno pre nekoliko dana na konferenciji za medije. Naime, reč je o Omladinskom centru. Dobroveče i dobro mi došlo. Dobroveče. Dakle, Subotica će konačno dobiti Omladinski centar i upisat će se u mrežu gradova koja ima Omladinski centar. Za šta će nam on poslužiti? Omladinski centar je pre svega jedan fizički prostor koji je namenjen za mlade i za njihovo, dakle, kreativno i edukativno provođenje slobodnog vremena. Znači, to bi bila neka od najširih definicija koja u sebi, dakle, pored toga što jeste to fizički prostor gde mladi mogu da uđe i da borave, će, znači, u sklopu svog rada imati nekoliko programa, dakle, koja će prosto biti dostupna, odnosno usluga koja će biti dostupna mladima, i to je ono što je već nekako i određeno samim projektom. I neki od tih programa jesu zapravo, dakle, da će imati dostupan stoni tenis, onaj, znači, fudbal mini za mlade, i imaće, dakle, kompjuterski jedan ugao koji mogu da oni koriste, dakle, za u sklopu i nekih edukacija organizovanih koje ćemo imati, a mogu da ga i koriste da traže neke informacije koje su, znači, njima potrebne i od nekog značaja za njih same, znači u zavisnosti ove koje informacije im trebaju u tom momentu. Imaćemo, dakle, i književni klub koji mi inače i sad realizujemo sa neformalnom grupom Urlik i u saradnji sa bibliotekom. I imat ćemo, dakle, taj volontarski klub koji isto sad imamo u sklopu kancelarije, samo što, naravno, naše prostorije nisu toliko velike. Da, nekako ste prerasli svoje prostorije. Jeste, tako da ćemo to sada imati tamo. I prosto, dakle, to jeste jedan, dakle, prostor gde mladi mogu da dolaze. Tamo će se nalaziti, dakle, prosto jedna biblioteka koju smo mi od našeg osnivanja i sakupljali, znači razne knjige koje su zanimljive mladima, koje oni mogu da dođu i da prosto čitaju, da sede tamo, što bi oni rekli, kuliraju, ali da prosto rade nešto, kako da kažem, zato to i jeste za provođenje, dakle, kreativnog i edukativnog slobodnog vremena u te svrhe, pre svega. E sada, pošto je to projekat koji je podržan od strane Ministarstva omladine i sporta, što je nama izuzetno drago da je, dakle, resor za omladinu prepoznao i rad i zalaganje Kancelarije za mlade i da nam negde, tako reći, dakle, povere nepoverenje da opremimo jedan ovakav centar. Projekat se sastoji iz opremanja, to je taj jedan deo, prvobitni deo projekta, a projektom je također i predviđen program u trajanju od 2 meseca, a program će da sadrži, dakle, teme kao što su aktivizam i volonterizam kod mladih, jer nam je negde važno da im pružimo te edukativne usluge oko toga, znači, kako oni da se organizuju unutar svoje mesne zajednice, unutar svoje lokalne zajednice, i kako da oni prosto se izbore, kako da kažem, za nešto što je njima važno. Znači, tu im negde će mi se ponuditi kroz program način na koji oni mogu da se organizuju, kako da prosto napišu, odnosno kako da te sve neke svoje ideje koje oni imaju u svojim glavama, kako da pretoče prosto u neki akcioni plan, kako da traže sredstva, kako da realizuju tu akciju i kako prosto da takođe, znači, i evoluiraju svoj rad i da posle toga iz naučenog oni pretoče to u neko iskustvo i u neku narednu akciju. Znači, nama je važno da se stavi akcenat i stavljamo akcenat na aktivizam mladih. Ono što je takođe vrlo bitno napomenuti jeste i istraživanje koje je sprovedeno, u kojem se kaže da čak 83% mladih, jeli, provodi svoje slobodno vreme za računarom ili individualno. Dakle, da li ne možemo da kažemo da je to poražavajuće, ali svakako jeste nešto o čemu treba dobro razmisliti, i da li će ih na neki način na Omladinski centar ili taj nedostatak adekvatnog prostora naterati da se druže?
Pa mi se nadamo, jer nekako i to istraživanje, isto istraživanje je pokazalo da oni da, svoje slobodno vreme najčešće provode individualno ili na društvenim mrežama, a opet negde i u neformalnim razgovorima sa mladima mi jesmo dobijali, konstantno dobijamo neku povratnu informaciju da je njima potreban centar, potreban neki prostor gde bi oni voleli da se prosto druže, da razmenjuju ideje, da provode svoje slobodno vreme. Mi to vidimo iz naših sastanaka gde dođe 30-ak mladih ljudi, prosto mi kapacitetno možemo mnogo manje da primimo i stvarno primećujemo da ono što je njima potrebno i što se dešava da nakon sastanaka oni prosto samo, kako da kažem, sede i razgovaraju, onako, druže se, baš onako onaj klasičan tip druženja, tako da negde mi prepoznajemo kao potrebu i tu jesu neka povratna informacija koju smo dobili od njih da jeste potreban centar, tako da mi zaista mislimo da će on da služi zaista mladima koji ne žele toliko da provode slobodnog vremena, dakle, na socijalnim mrežama. Kao što ste rekli, da, to nije poražavajuće u smislu ako mi nekako kontrolišemo na neki način koliko konzumiramo socijalne mreže ili ako ga koristimo u svrhu, na primer, da pronađemo neku informaciju ili održavamo kontakte sa nekim prijateljima koji su van našeg mesta življenja, na primer, ali ako mi koristimo socijalne mreže i prosto nekako naše slobodno vreme nas guta u tom provođenju u socijalnim mrežama, onda je to već neki problem. Tako da, gradski omladinski centar će biti jedna alternativa tome, ali mi isto tako, na primjer, imat ćemo računare tamo i želimo na neki način da imamo neke programe koji će biti njima korisni, znači da možemo da kažemo da oni budu kompjuterski opismenjeni na taj način, znači imat ćemo mi isto neke edukacije, ali nekako neće biti fokus, naravno, da su računari tamo da bi oni koristili socijalne mreže isključivo. Kada su u pitanju naši srednjoškolci, nekako čini mi se da treba početi od samog početka. Evo, u petak je održana i na trgu jedna akcija srednjoškolci srednjoškolcima, kao i u 60 privatnih preduzeća. Dakle, srednjoškolci su radili, donacije će tek stići, one će se koristiti za neke od projekata, pa evo, vi ste učestvovali u tome, to jeste dali im podršku na neki način. Jeste, to je upravo taj primer, to je jedan jako dobar primer kada mladi zapravo preuzimaju tu inicijativu i neke svoje ideje koje su oni naumili pretoče i u konkretna dela. Oni kao Unija srednjoškolaca u Subotici nisu morali da, kako da kažem, nisu oni bili u obavezi da organizuju tu aktivnost na trgu. Svaki grad koji ima, dakle, aktivnu Uniju srednjoškolaca organizovao je tu posetu srednjoškolaca u preduzeća, u određene firme, ali su oni se dodatno potrudili da organizuju, što je zaista za svaku pohvalu, tako da mi jesmo njima pružili i ono što jeste posao kancelarije za mlade, tu tehničku podršku i logističku podršku za uzimanje javne površine, oko ti svi neke papirologije koje su njima možda sad u ovom periodu možda komplikovane, ali su se oni također, znači, zaista potrudili oko nekih drugih stvari koji su, kako kažem, izašli su iz te neke uloge da samo konzumiraju neke sadržaje, nego su preuzeli tu aktivnu ulogu. Dobro su se snašli, svakako su radili na tome da se podigne svest u uvođenju Tijaninog zakona, takođe i uvođenju noćnih polazaka kada su u pitanju autobuske linije. Dakle, da li ste im tu pomogli da prepoznaju neki određeni problem koji se tiče njih, ili svakako srednjoškolci imaju taj sluh da prepoznaju sve ono što ih muči? Pa oni su svakako, kako pričamo o noćnom prevozu, tu se zapravo i ispoljila, znači, potreba gde su oni videli, dakle, iz njihovog iskustva da, ne znam, 5 od 8 članova koji jesu u Uniji srednjoškolaca žive u okolnim mestima. I oni su se prosto organizovali oko inicijative da razgovaraju sa drugim mladima, da vide da li zaista i u kojoj meri postoji ta potreba, a svakako oni to i znaju i to se vidi, da oni imaju podršku lokalne samouprave, pogotovo kada pričamo o resoru omladine i članu gradskog veća za omladinu, koji je zaista vrlo otvoren za dalje neke dogovore
dogovor oko toga, znači na koji način je moguće zapravo i ostvariti uvođenje noćnog prevoza, kako kažem, jer nije to opet tako jednostavna stvar, a opet nekako smatramo da nije ni nemoguće. Ono što je meni lično drago je da su se oni organizovali oko te ideje u svakom slučaju. Mislim da je to, su ta neka važna pitanja koje su pre svega za njih bitna, gde su oni preuzeli proaktivnu ulogu da nekako i probaju nešto da urade po tom pitanju. Kako da kažem, nisu samo sedeli na tako recitim, jeli, socijalnim mrežama i diskutovali kritikovali, nego su zaista učinili nešto što je stvarno, još jednom da napomenem, za svaku pohvalu. Kada možemo da očekujemo da će Omladinski centar početi da funkcioniše? Taj projekat će krenuti sa realizacijom znači krajem godine, od septembra ove godine će da krene sa realizacijom i negde, dakle, krajem godine, tu negde oktobar, već će, očekujemo, znači, da će biti to otvaranje i realizacija tih programa. Dakle, prostorije ste već našli, pretpostavljam, gde će biti lociran Omladinski centar? Pa, dakle, sad neki od predlog jeste da to bude zgrada vojske, znači zgrada doma vojske u centru grada, koja bi trebala, dakle, da bude osposobljena u tom periodu već za Omladinski centar, u slučaju, dakle, da naravno se to ne desi, mi ćemo tražiti adekvatnu lokaciju koja će biti negde u centru grada, pošto je to gradski omladinski centar, tako da negde jeste, znači, prirodno da bude u gradu, ali će biti u svakom slučaju, dakle, primerena potrebama i uslugama koje će ona primeti. Svakako, još otvorenih tema za razgovor, ali razgovarat ćemo nekom drugom prilikom. Ja ti se zahvaljujem što si bila moj gost večeras. Hvala.